Forza, vidim da je... Baš sam pratila reakciju. Kad? Mina! Kako da se ješ? 18, ja 30, ja 30. Vidiš, ja sam vratila se. Mir? Vratila se. Nakazo! Nije se išla. Ovo ti veče. Veče je ovo. Ne opravdava ništa posle to sam sigurno. Svi smijemo se me test puta teši. Da. Učimo ne. 10 puta. Zato što ja nisam otišao. Što niš u budi radi. Da. Da, da. Da, to je jako. Učila te test. Da. Čim je doću pasti buka. Gledala sam. Ovo je stare. Ali bi će im pali malo pok.